Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Ja sam na aerodromu i idem za Srbiju. Mrzim što su ovako kasni letovi, uglavnom ovde iz Nice ka Beogradu. Toliko sam umorna, danas sam toliko stvari odradila da sam jedva stigla da se spremim. Sam se ni našminkala, ali nema veze, svakako dok stignem do Požarca već će biti 2-3. Da ću odmah da legnem da spavam. Evo, nisam ništa večera odmah. Idemo kući! Dobro jutro, evo da se javim i ispričam malo moj dan i šta se sve dogodilo. Trenutno se nalazim kod Veljka u sobi, u Srbiji kod tetke i teče. Stigla sam noćas. Došla sam u Srbiju eto tako malo na nedelju dana, da se vidim sa mojom familijom, društvom. Gledajte, sad sam ovo čačkala što mi se zacrvenilo. Noća sam stigla, sačekao me je Aleksin tata. Dao mi Aleksin auto, ja sam s Aleksinim autom došla do Požarevca, ovdje kod tetke. I sada se spremam da idem na groblje sa babom. Svakako danas je dedi godišnjica, verala li ne, 7 godine, ja stvarno ne mogu da verujem. Ko me dugo prati zna da sam za dedu nego najviše u životu bila vezana, da sam njega najviše od svih volela i dalje ga isto tako volim. Ne mogu da verujem da je prošlo 7 godina od kako ga nema. Stvarno mi nekako, ja ne bih to ni znala da je 7 godina jer ne brojim, ali badija sam dobila za 18. rođendan, a 18 godina sam napunila nekoliko mjeseci nakon što je on preminuo i znam da je badi juče napunio 7 godina. Badi se znači rodio 8. marta, 9. marta je dedi godišnjica. Tako da idemo na groblje, svakako su i zadušnice, poslije idem kod babe i onda uveče idem da svidim vjerojatno sa Gagom, pa uveče idem s društvom, a poslije vraćam svakako kod tetke. Sutra idemo se vidimo s drugom babom i krećem u ovu avanturu zvanu Srbija. Amo, ček. Da se baba namesti. Bile smo na groblju i sad smo došle ovdje kod Gage. Sam im uzela ružice za 8. mart. Nije, nego je samo duva veter. Duva veter. Stigli smo sad kod Gage, pa posjedemo kod babe na ručak. Ja jeste kod bake na ručak. Pa še ima? Ime roštilj! Roštilj! Nisam jela. Strudla s makom. Eto, obožava. Baba, tačno znam šta ja volim. Naravno, ti si moja doća. Gago, imam nešto za tebe. Ju, htjela sam da kažem Bruno. Kako se beše zove? Laki. Laki, gdje si Laki, Laki? Evo sam, brijeo. Vidi kako si lijep, jo, kako je lijep Laki. Gago, srećan ti 8. marca za kašnjenje. Mi zvali jedna ruža za tebe. Jao, dužo moja, hvala. Nisam, Boba mi nije kupio. Ne, treba, vi kako je mekan, Laki, mnogo si mekan. Ajde, Laki, ju, pazi. Ajde, ušite unuca. Sad ćemo da uđe. Šta kaže? Pa sve kaže, vidi tamo kad idemo i kaže mi sveki. I onda moraš da se šminkaš. Pa da se šminkaš. Znaš da je Gaga komunitarka. Ja pomažem. Pa jes, kako ti si humano. Idemo. Ponesi, jel si ponela ovaj plazmu? Ponela sam, poklone, hvala. Evo ti cigare. Idemo sad na ručak kod babe. Snimam video, kaži ćao za video. A ti si snimala video? Sad malo snimam. Ćao. Moja Gaga i Laki. Ajde, Laki, mi idemo, a ti budi tu. Ajde, moju Gagu, kako je to dama i gospođa. Dođi, daj ruku. Dođi. Ovdje sam s ove strane. Čekaj, ja ću kesu da držim, a ti uzmi. Čekajmo napolje. E,
Gabo, ja sam... za nama, čekaj, Boba, ne uzmi ga. Laki, mi idemo, ti ćeš da budeš kući. Možeš da ostaneš unutra, no. Jeste, Laki. Ne može napolje, dušo. Vidneš kako te gleda, okreće glavicu onako levo desno. Kuc, kuc, mi smo stigli. I Boki kaže, ja sam gledaj šta ima. Ima ti lapko. Da ste sad videli gde se baba penjala. Trebala sam da snimam. Ovaj skafander se ja sećam, znači kad sam mala, baba ga je stalno njega uvek nosila. Kad smo išli na planinu, ali ga je sada baba prerasla u širinu. Pa želi da ga popuni Anđi. I je mnogo lep i mnogo kvalitetan. Da. Da. Sad ću da ga probam. Ajde. Čekajte. Pogledajte. Top. Ekstra mi stoji. Odlično, odlično mi stoji. Sibri, imaš još lufta se ubojiš. Da. ne znam kako me sad vidite, ali evo me u auto, u kolima. Došla sam sad da operem auto, bila sam kod babe, to ste videli. Perem kola i idem kod tetke, pa se onda spremam za grad. Nikad nisam prala sama kola ovako, ali snaći ćemo se. Ljudi! Ti. Večera, društvo. Pa bada to. Ajde, ajde, živeli ljudi! Nema već. Zdravo ljudi! Novi Zdravo svima, Anđela i Lale ovde. upravo smo sada bili na jednom piću i doručku kod tetki teče, tj. Ja sam bila tu, Lala je došao. Večerali smo sam doručkovali smo, sinac smo išli u grad na večer. Večerali smo. Izbričali smo se onako baš super. To meni briljava kamera. Čekajte da vas očistim. Zimlja. mislim da je sada bolje. Izbričali se, išli smo i na... I na piće u vinariju i muzika je malo bila ekstra. Jovana, Lale, ja i Kristina. I sad smo se uputili da kupim neki poklon. S obzirom da ću ići kod Alekse prvi put. Nisam nikad bila kod njega u Kruševac, u selo tamo, te su vratare. Kše, kše. Kše, kše, da. Mnogo mi je smiješno, mislim nije mi smiješno, nego kao vozim sad... njegov auto, kad vidim kše, kše, nisam navikla. Mislim, navikla sam tamo u Francuskoj, on isto ima. Tako da, idemo sad nešto da nađemo interesantno. Normalno, ljudi, znate kako to ide, idem prvi put, moram nešto da uzmem. Lepo. Sad će Sherry da mi pomogne. I to je to. Posle idemo možda na neko piće, ako stignemo. Ako ne, vidjet ćemo. Ljudi, ja sam prvi put u svom životu peku kroz vas. Ono je čujem da neko to pominje na Instagramu. Tražimo poklon. Vidite ovo kako je prelepo. Mnogo mi se ovo sviđa. Ja. Baš kažem kako sad ja obožavam kupovine sa Sherry-em. Kupili smo, ostavili smo ovde pozadi. Svašta smo nešto sam izabrala, izabrali zajedno. Poklon 15 kila. nisam našla ono što sam htjela, ali ovo mi se svidjelo. Idemo sad, Lale valjda mora kući, ima obaveze, koliko ima to sati? Da. A ja idem po Kristinu, 15 do 1. Tamo. Yes. Se, idemo na piće Kiki i ja sa jednim drugom iz osnovne, znate ga možda da snimao si on Lazar, pa idemo da se vidimo sa njim. Baba! Babi novčani. Evo, baba! Babu, tako. Da, nije moja najbolja babica. Čekaj, koliko ti to vrati? 50 dinara! Samo je to radi... Pa to se kaže samo... Samo je to pre trg! Pa to je samo kao... Ono, to je čuvaš da... To je čuvaš da ti se ko te pare. Evo, krema izvoli, evo ti ovaj magnezijuma. Tako dobro. Voće, vidi, ima. I evo ti, Anđela, ti sam kupila voće. Banane sam uzela. Ja sam rekla bolje voće da te kupi. Naranđe i jabuke. Knjižice. Može, tu ide ovako, vidiš.
Ali ne ovde ide, ke mi ispadne. Neće mi ispadne. Ma ti ispadeš, čekaj. Dobro, ajde, dobro, u pokonu se zubi ne gledaju. Ja znam da me štira. Ja imam samo jednu pregradu. Da vidim. Pa vidiš, jedna pregrada. Eta, kita si treba. Pa ti si rekla veliki hoćeš. Pa nisam baš toliki veliki, da ki neki sam. Ali ne radi mi ovo. Ma neću da... Jako baš isti. To! Eto, ne zviđa. Če mi spada? Gde možda ispadne? Ne može, meni tako stoje kartice sve i kreditne. Koje će bude stojačnja, moram ja da svaki dan da kupim drugi. Dođi, baba. A baba, vidi moj kakav je mali. Pa ona neko će veliki. Da vidimo sad. Pa imala sam ja taki neki. Ma dobro, vidi, ajde. Vidi kad se otvori, onda ima svašta od njega. Neka kad ja... Evo kartice kako meni stoji, ne ispadaju. Ja ću kupi mene drugačije. Znači, kakav si to zamislila? Ajde, ja... A ne, ajde, kad vidim, ne mogu da vidim. Ne, pa to je kao da stajemo koje ruke, vidiš. I? Alo, sa krivo lice. Čekaj, ja ti pokažem neko drugo sliku. Čekaj da ti dam pare. Evo. Aha, znam tu sliku. A to si videla? Čekaj, sad ću ti pokažem. Ček da metem ja na očem i da ga procenim. Evo, vidi ovdje. Kad smo bili u Milan, vidiš. Za danas poslednju. Poslednji su Zmajalo srce. Gledaj. Nije. Da, mislila sam ovako neku kratku suknjicu. O Bože. I čizme. I hula hop, imamo ne mrežaste. Pa nisi pevačica! Pa šta? To sam tela da obučem. Ne može. Što? Dugačku suknju, ali pantalone lepo. A što? Tako! To je selo i nijeli. Ja ne volim tako kad vidim neku da... A može otvorena majica? To ne znam. Ne. Na bretele kao. Na bretele, sad da me zime, da ću! Pa šta? Polu rolku! Rolku? Jao... Pa dobro. A štikla sam tela, što misliš? To možeš, neke čizme na štikle. Ne, nemam čizme, imamo ne, kao štikle tanke, sa one špicaste. Kibele? Štikle! Kakve štikle? Pa tanke one sa špicem. Kao polu kibele, tako? Pa ne bre, nego one cipele kao... Sa štiklom? Da. Pa dobro, to moj. A šta to priča? Ne, tamo mama priča i tet. A ti snimaš? Ja ovo čutko jedna. Nego tako, jer onu suknju što sam si ja dala crnu duđu. Rekao mi Aleksa da više nikad ne obučem tu suknju, da ne stoji ko baba neka. Ej, da, pa dobro, onda pita njega šta da obučem. Kaže mnogo mi to dugačka i široka suknja. Dobro, da ne znam da ne bude. On voli da je oblačen kratko, valjda. Dobar dan! Novi dan, ljudi moji. Ja sam se jutro probudila kasno, nije mi zvonio sad, da možda verujete. Mislila sam da ću da zakasnim, ali tetka me probudila na vreme. Pa sam brzo doručkovala, sretala do prodavnice da kupim još nešto mi je trebalo. I evo, uputila se ka Beogradu. Već sam u Beogradu. Došla sam da se farbam, ljudi, ja ću konačno da budem ponovo plava, idem kod Stefana, stižem za 5 minuta, tako mi piše na navigaciji, i eto, malo da se družimo, stvarno se dugo nismo videli, pa se radujem. Stefanov novi studio, pogledajte samo ljudi koliko je lijepo. Ja opet sam u Beogradu, znači da. Konačno. Vratio se konačno tamo gdje pripada. Dakle, sad ćemo snimati, pravit ćemo haos i ja da čekam da je sredim. Bože, kako ste izgleda. Vidiš, meni je kosa ljudi, pretamna. No, ovo je tamo, dosadno. Sad ćemo da je sredimo i ja da čekam, ti vidiš nova, nova. Nova Anđela, a čekaj, morate da upoznate i ovu bebu. Dođi, Lui. Lui. Ljudi, ga vidim, niste svesni, on je pre mali. Meni na snimku delalo mnogo veće, on je toliko mali. Pogledajte moju ruku. Pogledajte, pogledajte moju čizmu. On je mali.
Ljudi, on se još nije videla. Ne mogu ti stiži ljudi. Ali bukvalno. I sad ćemo da vidimo pravu reakciju, da vidimo šiške smo. Očekaj da vidimo. Na mesti sve i samo da, ja mislim da ću se šokiram. Sad će mi bude čudno plavo jer sam dugo bila tamna. Čekaj da im, ove šiške se sad slavice i zagadnicu. To mi nađa žiža, žiške ljudi znam. Sam da znate. Čekaj, onda te. Ja ljudi, opet se vratila stara nađa. Sala Anđela, što pričam ja? E, moće budarak. Idemo, 3, 4, sad. A? Ajde. Jo, što je lijepo. Sviđa mi se. E, stvarno mi je lijepo. I lepe su šiške čak. Samo tako da blago da ih ostaviš i da dominira to plavo. Jo, pa ja sam skroz plava, ljudi. Znači, meni to plavo. Ja sam mislila ćeš više da mi pustiš korijen, jer sam je mu ja rekla plavo skroz. Voli da mi se ne snimi plavo. A on voli da pusti mi tako korijen. Ja sam mislila da će više, ali vidite, ispoštovo mi je ženu, joj, ljudi. Top, ljudi. Ljudi moji. A lepše mi je plavo, jel da? Lepše plavo. Ljudi, a vidite dugu. Idemo za Kruševac, ljudi. Kod Alekse, bez Alekse. Kameru sam zaboravila u autu. Da me vidite plavu. Stigla sam kod Alekse. Sad ću da idem da spavam. Ovdje sam pričala do malo pre s njegovom mamom, večerala sam, upoznala sam Jujku i to je bio njegov tata i tu smo pričali, večerali, jeli. Sad odoh da spavam. Dobro jutro. E, dobro jutro. Dođi, Zoji. Dobro jutro, dobar dan, vić je dobar dan, pošto sam ja već bila tamo. U drugoj kući s Aleksinom mamom jela, ručala, doručala. Jao, Zoji, vidiš da si sve ispreljala. Sad ćete da upoznate Zoji. Zoji, jel si spremna? Dođi. Ovako da upalim svetlo da nas bolje vidite. Pogledajte vi ovu lepoticu. To je Zoji. Zoji je inače rođena 19. maja, baš kad i ja. Mi se ekstra slažemo i volimo. Vidite kolika je, jo ljudi. Mnogo je teška, ja kad nju podignem u odnosu na moje kuce, mnogo je teška. Ali mnogo lijepa i mnogo se mazi. Nema ni godinu dana. Ona je francuski buldog. Ajde, zaidemo. Sad sam mi brisala šapice. Ne idemo napolje, idemo da se spremamo. Jel' tako, bebo? Eto. Tako da ćemo sada njegova mama i ja idemo do grada. Ja se spremam i idemo da se malo prošetamo, da nešto kupimo. Mi ćemo posjedimo kod njegove sestre Jelene. Ona ima malu bebicu. Treću bebicu. Pa ćemo idemo da je vidimo. Evo piramo. Vidite, Aleksina mama i ja, mi ste još lepo upoznali da što smo da biramo stvarčice za dečice, tamo ćete da vidjeti šta smo sve uzeli. Evo, ovo smo uzeli za Ivanu, ovo za Vuka, vidite, i tamo za bebu, gledajte, i vidite ovo kako nam je slatko, to nam se mnogo sviđa. Nismo znali da izaberemo, pa smo uzela oba. Ima ona, kako više se zove, Dunjica. Nismo ni znali šta je. Vidite, mati, to će da je se sviti. I ovdje. Ovo, igračkice, trakice, ovo. I igračkice. Neće da mi veraju da sam videla njihovo ime. Bebo! Malo da te lubimo, malo da te gilimo, bebo, moja baba nije smeja ni da ga uzme, kad je babo... Daša sa bakom i njenim društvom na pice. Stigla sam u Požarevac, ljudi, to je u Kostolac. Zdravo! Zdravo! Mi je 15. smo, ne, središte 15. Idemo u bioskop. Devojka.
jedno pićence, plazma šek, živeli Žeri, živeli Kiki, živeli Bebo. Dobroveče, mi posle kafića smo u jedan party kar. Uzeli smo svašta da grickamo, da jedemo, pričamo. Nisam odavno jela ovaj mačo. Sve Kiki. Doživamo. Još vam skoči. Da. Chips, whole food, whole, šta je ovo? Smoky. Topinje. Domaćinski. I ovaj da probamo. Gricko. Da. I taj moj omiljeni. Moj plazma. Ne, gde onaj drugi? Moj omiljeni. Aha, čekaj. To mi je omiljeni. Ko šta Anđela omiljeni? Meni je za omiljeno. Ja odkad sam odao samo po kafićima. Probamo lava kolač, imamo i sladove. Nije nam dao dvije. Si u play. Hvala. Evo ga. Hvala, ba to. Kao da me čuo. Jao, vidite ljudi. Ovo je vrelo, ovo je fandomat. Kombinuj. Imamo ukupno tri zaloge. Svinja. Kad ja nešto čitam u dinarima, to meni mnogo skuplje deluje nego da mi kaže to u evrima. Tipa, za mene 500 dinara je puno. A 5 evra nije. Ljudi, ja nekako imam utisak da ovaj vlog sve ide zbrda zdola, ali jednostavno sam mislila da je 7 dana dovoljno da ja uradim i odem, obiđem sve koje sam htjela. Toliko mi proletelo, evo već je četvrtak, sutra je petak, već se vraćam. Da baš sam onako iskoristila vreme da sa svima uživam, da sve vidim, da se ispričam. Jer sve dugo nisam bila, prošli put kad sam dolazila, to je sve bilo nešto na kraće, jer mi je bilo u Kruševcu. Tamo smo bili u selu, gde im je kuća, bile smo i do grada, bile smo malo da posetimo familiju, da upoznam neke članove bliske, tako da, eto, bilo mi je super. Mnogo vas sam u Kruševcu upoznala, jao, to mi je mnogo drago bilo. Tako da, eto, pisali ste mi posle poruke i na Instagramu da se upoznamo, da dođem, ja sam već otišla, ali nema veze, kad se budem vratila sljedeći put upoznaćemo se. I šta sam još htjela da vam kažem, sad sam evo kod baba Goce, ide da koke ovde, sad ćemo da ručamo. Ju! Pa posle idem kod Kristine na ručak i imaću 300 kila, svi me zovu na ručak, a ja hoću sve da ispoštujem, tako da nema veze. Kad se vratim, opet sam na dijeti, tako ceo život ista priča. Sad sam kod Kristine, njena sestra Nina, Kiki u novom stanu, Kristininom i Miloševom. Sad gledamo što su uzeli. Ja, ono se začinu, brate. E, to mi se može zakačeš. Da, kupit ćemo one naladnice, znaš što bude. Pa lepo, meni se ovo mnogo sviđa. Dobrošli u stan. Koji nije gotov. Na početku smo dobro. Biće update. Biće, evo sad se radi. Još malo. Pa dobro, šta, ne treba ništa specijalno, samo da se sve stavi na svoje mesto, da stigne kuhinja. Top. Pokončić je za Nađu i za mamu. Mama je htjela u stiku, ali nema ovo labela u stiku. Dobar dan u novi dan. Ovo je moj posljednji dan danas u Srbiji, ovog puta. Večeras imam let u 9. Sad sam došla u Beograd. U Beogradu na vodi, našla sam parking isprave, idem neke poslovne obaveze da završim, tako da to idem da uradim i posle me Aleksin tata vozi na aerodrom, s obzirom da je on sad ovde, odjednom stanom radimo neke kuhinje, plakar, tako to vidjet ćete, svakako snimit ću vam. Pa tamo ću da ga malo sačekam, hoće da me vozi, da mu vratim auto Aleksin
I jutro sam bila sa tetkom. Sa svima sam se videla, sa svima sam se pozdravila. Vrelo mi je, toliko je toplo. Ja sam se sad obukala, meni je toliko vruće da, znači ne znam. Odoh malo da se prošetam, možda odem i do galerije, s obzirom da je odmah ovdje preko puta zgrade u koju idem. Završila sam šta imam. Odoh malo da se prošetam. Nisam nikad bila, verovali ili ne. Ja mislim da nisam bila. Ponekad toliko imam utisak da sam obišla pola francuskih i drugih zemalja, a kako u svojoj nisam skoro nigde bila. Jao, koliko je mrak i koliko je loš snimak, ali ljudi, stigli smo, Aki je došao po mene, nosi mi kofer, nisam vam snimala, toliko me zbole glave, toliko mi se slošalo nešto kad sam bila u avionu. Evo dobro, stigla sam, to je to što se tiče ovog vloga, nadam se da vam se svidio, like, share, subscribe, volim vas i vidimo se, ćao!